Desi i dobrošao što je na epizodu Preživljavanje na ukletom ostrovu. Ja sam Luka Ful i danas nastavljamo našu avanturu. Znači, u prošloj epizodi smo našli ovu rupu gde je trougao neki i ispod smo našli neki znak na kome piše buy gold buy i ispod ima neki konkret. E sad, mnogi od vas ste mi rekli da je ovde neki ko iluminati đavo, pa ja nemam pojma da li me vi trolate ili ozbiljno ste ovo igrali, ali mi ćemo danas pokušati da vidimo šta je ovo, pošto ovo izgleda da se nastavlja dalje i ovdje imamo isto neke znakove, šta ovdje kaže? Kaže, reality is an illusion, the universe is a hologram. Kaže, realnost je iluzija, ovaj svet je hologram, ovaj univerzum je u stvari hologram. Znači, veoma čudna rupa, gledam okolo, da li možda ima još neki znak prego što kopam ovaj bedrock, pošto me živo zanima šta je u stvari ovo. Ok, aj malo da ubrzamo ovo sa boljom lopatom, da imamo da li možemo da nađemo još neki znak, pošto meni ovo ne izgleda kao da je cijela priča, da li ovdje ima nešto, izgleda da nema ništa, da je to, da izgleda je to, pa, ajde da razbijemo, ovo nema, ne čekaj, ovo je nešto, šta je ovo, brate, u stvari, ovo neko zvono, ne znam šta je, ja sam skroz zbunjen, ne znam ni šta pričam trenutno, pošto mi nije jasno šta je ovo, očekivao sam da bude neka skrivena soba ili nešto, ali izgleda da je samo ko neki znak, ko neko zvono. Okej, ovo izgleda ko neko zvono, iskopao sam većinu ovog đavola ovde i nije mi još uvek jasno šta je ovo, brate. Ako neko zna, nek napiše dole u komentarima, pošto meni nije jasno, brate, šta se ovo nalazi. Sad ćemo da izađemo iz ove rupe i da vidimo na šta ovo izgleda. Znači, ovako izgleda, ne znam, ko neki štap i neka piramida. A odavde izgleda ko neko zvono malo, ne znam da li sam u pravu, ali tako mi nekako izgleda. I ovdje izgleda kao da nema ništa kad razbijem ovo. Ne znam da li uopće ovo treba da razbijam, ali ajde ono, čisto možda nađemo nešto, možda je nešto sakriveno ispod ovoga. Okej, znači ova rupa je prazna, nema ništa u njoj, sve sam iskopao, bukvalno je samo imalo kao neki oznaka nekog zvona ili nešto, ali mi ćemo nastaviti danas, ljudi, sa istraživanjem ovog ostrva. I da, ljudi, ako vi želite nastavak ovoga, obavezno bacite like na ovaj klip. 3000 lajkova i nastavljamo ovaj serijal, ljudi. Ima puno papagaja, brate, još jedan papagaj ovde, ali ništa na ostrvu, nisam još na... Bre, Poli, nema me zezaš, znači stalno se strecam kad to Poli uradi. Kako se zove, znači nema ništa izgleda više na ostrvu. Danas možda istražimo one pećine, ali preko što ih istražimo treba nam hrana i metal. Što mislim da ćemo prvo napravimo neku farmu ili nešto ako je to moguće. O, okej, našli smo nešto, u ovoj džungli se nalazi... Wow, nalazi se prvo zombi, znači prvo zombi, kanibal u stvari, nije zombi, brate, kanibala moramo koknemo i udaram slučajno ovog papagaja, izvini papagaj, brate, nisam hteo, znači bio si na putu, nisam ja kriv, a brate, ima ovde kanibala koliko hoćeš, brate, šta hoćete vi, bežite. Okej, šta je ovo ovde, brate, ovo, jaoj. Brate, eno ga creeper i tamo je nešto ukleto, pošto bukvalno piše da ne možemo ništa da lovimo, a i svi znamo u brodu da je pisalo da ne smemo ništa da lovimo. Pa, ja ću čisto samo da pobegnem iz ovog dela, pošto trenutno nemamo resurse da se borimo protiv bilo čega, osim ovih kanibala, njih mogu sekirom jedino bijem, ali ovako... Ništa od ovih ostalih stvari ne možemo da ubijemo, niti uništimo, brate, u onoj pećini, pa nećemo da idemo danas tu. Evo nas ovde u našoj, da kažemo, kućici, u našoj šupici u stvari. Evo je ovde naša šupica, sa dva vrata, da. E sad, za tu farmu što planiram, treba će nam voda, ali pošto mi nemamo metala, napravimo kofu i ne znam da li uopšte može da se nađe metal na ovom ostrvu, pošto... nema ga ovako u pećinom onim što smo bili, pa ćemo morati da nađemo negde neku baru ili nešto da možemo da napravimo, da kažemo, tu neku bašticu. Eno je bela ovca, treba nam još jedna bela ovca da bi mi mogli da napravimo krevet. Znači, koknuo sam jedno, dve, tri ovce, dve bele, jednu crnu i ovo je zadnja koja nam treba da napravimo krevet, pošto kad imamo krevet ne moram ja da blejim u nebo, brate, i da čekam da svane dan, pošto do sad sam tako to radio, pošto ne mogu nikako noću da se borim protiv ovih kanibala, ali ovako sad imamo dovoljno vune da napravimo krevet i tamo ima... Šta? Ovo je krava, brate, uplaši me! Kako je ovo krava, znači, idi u đavo, ja sam mislio, brate, da je to neko čudovište nešto. Zašto je krava onako šarena, brate? Znate ko je fora? Kad ja ubijam ove kanibale, oni neće valjda više da se stvaraju, ako je to valjda fazon, pošto neće da izgore preko dana i oni tu stoje od onog
prošlog klipa kad smo ovdje bili i ovdje ima još dve ovce ekstra. Ali nemamo nigde vode, znači to je jedini problem, nemamo nigde vode da pokupimo u blizini. Morao bi ovdje negdje napravim kuću, mislim, ne, nikako pored onog broda, nikako pored onog broda, negdje drugdje dok ne nađemo neki metal ili nešto. I imamo jedan krevet, znači ekstra sad imamo krevet, sad možemo spavamo. Ja ću zatvorim ova vrata i pokušat ću možda da nađem neki metal, ali čisto sumnjam da mogu ja nađem ovdje metal, pošto neko je mnogo čudno napravljen ovaj svijet, nije ko normalni Minecraft svijet, nego izgleda kao da je neko iz namere postavlja određeno mjesta za blokove, ako to ima smisla što govorim. Ok, u stvari sam prespavao noć i odlučio sam da odem... Brate, ovaj mi na kući bio sve vrijeme, beži tamo! Beži kanibalu, jedan prljav, znači si normalan, daj da stavimo ovdje baklje da ne mogu da se stvaraju. U stvari ne znam da li mogu uopće da se stvaraju, ne znam kako još uvijek radi mapa, još uvijek istražujemo, ali znam da ovdje ima neka pećina. E sad, ja se nadam da mogu da nađem barem dva metala, pošto imam jedan metal, treba će nam... O, okej, tu imamo metal, ekstra, znači već smo uspjeli, moći ćemo da napravimo... farmu, ekstra, znači to je dva metala. Ja ne znam da li bi ja trebao još da idem dublje ovdje da istražujem ovo. Malo možda bude opasno, pošto ovdje ima hiljade mreža različitih. Ok, ovdje ima uglja dosta i još metala, brate. To nam treba i kanibali pauci. Pa dobro, mislim, nema ih puno. O, dijamanti! Mi ti zezaš dijamant ovako blizu. Ovo je mali otrovni pauk. Beži, beži od mene. Ok, njega koknuli, ovog velikog pauka. Ju, ubit će me. Beži od mene, beži kad ti se kaže, i ti isto, skloni se od mene kad ti kažem. Ok, živi smo, jedva poješćemo ovo, brate, meso, i ovdje imamo metal i dijamante, brate, znači moramo napravimo brate! Ok, moram da izađem, treba nam jači mač, i HP mi nestaje, a ne! Nemoj. Pobegao sam, ali izgleda da nisam pokupio sam metal, pošto trebate imam samo dva metala, pa morat ćemo da kokremo ovo malog pauka. Brate, kako me na daljinu otruje, šta? Okej, okay, znači to ne znam kako je uspeo, ali mi ima da se vratimo ovdje dole, da, dobro ste me čuli. Prvo ću da pobijem ove paukove dok su ovako na ovim mestima. Mrš me, tamo paukčino jedna. Ju, ovog sam udario krampom, brate, dođi vam. Dođi ovamo kad ti kažem. Evo ga, da, ovdje metal nisam stigao da iskopam, pošto me napadaju ovo mali paukovi. NE! Ubio me, brate! Dobro, pa nam tu blizu krevet, sad ću da ga ubijem, brate, ovim drvenim krampom. Ubio sam ga, brate, drvenim krampom. Ne verujete šta sam uradio, ali uspio sam. Zašto nisam koristio bow? Ja sam imao bow sve vrijeme i ja ga ne koristim, brate. Odakle ovoliko, brate, šta? Samo odjednom se pojavilo. I creeper! Vidi ga kako je... Ne! Poli! Ne, brate! Koknuli smo našeg ljubimca! A ja ne mogu da verujem, brate. Danas je mnogo loš dan. Okej, još paukova. Pa to je sjajno, brate. A! Šta hoćeš više od mene, bre čoveče? Gdje je taj spawner? Kako ih... Wow, ja ne mogu. Skupili smo taj metal što smo imali, ima da se vratimo kući, brate, što pre i da napravimo pare metalni mač, nešto, pošto trenutno nema šanse da preživimo ovako. Ok, imamo 5 metala, što znači da možemo napravimo jedan metalni mač i jednu kofu. Nećemo trenutno napravimo kramp, pošto... Kako se zove, treba nam mač da bi mogli da ubijamo brže od čudovišta i treba nam voda pod hitno da bi mogli da napravimo tu farmu i da krenemo sa hranom, da imamo normalnu hranu, pošto trenutno jedem nešto malo mesa i većinom ovu zombie flesh, brate, rotten flesh, što nije veoma ukusan niti zdrav, pošto stalno odgladnim od njega, ali to je jedino što trenutno imam da jedem, ali pokušat ćemo da napravimo prvo danas farmu. U stvari mi možemo i da pecamo, realno imamo puno stringa i mogli bi da pecamo. Za sada imamo da uzemo ovu vodu i da napravimo infinite... Kornjača! Pa šta radi ovdje kornjača, brate? Pazi ovo! Pa jesi ti luda? Aj nazad, čekaj. E, ću ja ovo da uspe? Ne, samo sam je dao gasa, brate. Ova kornjača hoće da ide, brate, u one uklete pećine. Brate, kornjačo, veruj mi, nemoj da ideš u pećine. Nećete da verujete, ali kad postavim ovu vodu, stvori zvuk, brate, ko da je obala tamo negde, ko da smo na plaži nekoj, što je mnogo čudno, što ne znam zašto radi, ali valjda će da prestane kad ima full source, kad ne postane samo ovako plutajuća voda, valjda. Okej, zvukovi mora ne prestaju,
Što znači da ćemo imati konstantno zvuk mora kod naše farme, što nisam očekivao, ali dobro, mnogo čudna stvar, valjda neće toliko da smeta, zato pravi malo farmu dalje od kuće da ne bi odmah čuo more, brate, kako mi vrišti u ušima, pa ćemo ovdje negdje da napravimo tu farmu. Ok, ponovo smo došli kod naše Okean bašte, dobro ste me čuli, tako ćemo je zvati, i napravit ćemo što možemo veću sa ovim jednim water sorcom, pošto ono, treba će nam dosta hrane da preživimo, pošto nema puno životinja ovdje, pa ćemo morati ono da jedemo što više ove obične hrane što možemo mi da farmamo. E, sada zasadimo, brate, ovako ovdje pšenicu s jedne strane, da stavimo što više možemo da bi mogli da napravimo poslije leba i kolače, možemo da pravimo kolače pošto imamo cocoa beans, i s ove ovdje druge strane ćemo da stavimo čisto farmu krompira i šargarepa, pošto i to imamo, da ne vjerujete, to smo iz broda uspjeli da nabavimo, znači evo ga, krompir i šargarepe, i to ima da stavimo ovdje. Ok, imamo bone meala što ćemo da roknemo na ove šargarepe i na krompir, da bi mogli više da zasadimo i šargarepa i krompira, pošto njih imamo najmanje, a želimo farmu njih puno, pošto šargarepa ne mora da se prži, ono, kuva, da bi porasla, mislim da bi mogla da se jede. A dobro, krompir mora, ali još uvijek mislim da je bolje nego pšenica, pošto pšenica treba baš puno da bi se ono najeo. Ali za sada mi imamo da zasadimo ovako ovdje šargarepe i ovdje krompira, čisto da narokamo. I s ostatkom bone meala, ja imam da uzem ove šargarepe i njih da izudaram ovako ovdje, da bi mogao da imam neku hranu, brate, da ne moram da jedem više zombi vutru, brate. Ako se ja derem u tim delovima dok sam kod baše, to je zato što ništa ne čujem, pošto mene zvuk uništava, brate, urniše me koliko je glasno, ali vama to ja smanjim da vi ne čujete koliko mene taj zvuk udara. Ok, hoću još jednom da pokušam da ovu pećinu... Idi u džavo, uplašio sam se na sekundu, brate, mislio sam da sam čuo neke vriskove, nešto, ne znam kako da objasnim, u sekundi sam se ono... Zašto, brate? Zašto? Se, brate, ne hvala, brate, ne, nemamo mi šanse još uvijek ovdje dole, brate, ja ću čisto samo lagano da izađem, neću strele da trošim njih, pošto ne znam zašto će mi sve trebati strele, ali ono je previše, brate, ja mislim da je ono, kad smo mi ušli u pećinu, kad je onaj zvuk krenuo i kad se pauk stvorio, da je to bio znak, da ja samo treba lepo da izađem i da se ja vratim kod moje lepe kućice. Možda bi trebali da istražimo u sljedećoj epizodi onu tamo gore pećinu, pošto tamo nije bilo toliko paukova koji me otruju. Nije problem da se bijem ja toliko protiv pauka koliko je problem kad me otruju, pošto mi onda skine sav HP zbog otrova. I ljudi, ja mislim da ću ovdje da završim ovu epizodu. Ako vam se svidjela, nemojte zaboraviti da bacite like na ovaj klip i naravno se sabate ako već niste. Ako želite nastavak ovog serijala, nemojte zaboraviti da bacite like na ovaj klip i naravno da napišete dole komentar šta vi mislite, šta je ono zvono i šta se nalazi u ovim pećinama, pošto sam ja još uvijek veoma zbunjen, isto u onoj tamo pećini novoj što smo otkrili. Hvala vam puno što ste gledali, ljudi, ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!